Željko, dospeo si naravno ponovo, vidimo se vreme na vreme, a opet onda neke stvari malo eto, eskaliraju i dođu do medija. Opet se desila neka priča i opet si, što si ti, da. U fokusu. Kako da toga, jel želiš ti da to dobije te razmere? Pa ne želim, manje više ljudi znaju da se ja ne eksponiram po medijima. Daleko od toga da nemam poziva, ima ih i suviše. Neki put u šali kažem sa organizatorima s kojim sam dobar, kad ti se danas nisam javio, smišljio sam šta da te slažem. Znaš, jel ove više, niti mogu svude da stignem, niti ima potrebe za tim. Ali ovih dana, kao što se manje više zna, imam ponovo tu neku eskalaciju. Ja mislim, zaključno sa ovim današnjim danom, koji je bio meni lično jako naporan, jer sam od ranog jutra imao milion poziva, poruka i podrške i saveta. Međutim, daleko od toga da ja nemam svoj lični stav u pogledu problema u kojem, nažalost, jesam. I nadam se da će ovo moje pojavljivanje, a ponaravno hvala ti što je ovo uživo normalno, biti zadnje, ne posljednje, nego zadnje povodom toga. I zamolio bih sve novinare, kako dnevnik, listova, nedeljnih, tako i svih portala da mene zovu povodom toga, jer pisana reč je nešto drugačije, tu se malo i preteruje i karikira i ja znam da njima trebaju skandalozni nazivi i neke izjave, ali meni zaista ovo ne treba i zato što je to ipak jedna ozbiljna stvar, koja je onako sociološki ozbiljna stvar. Jer su bi se danas javljali isto tako neki ljudi i moji poznanici i drugari koji imaju sličan problem. Međutim, pošto sam ja to već predao institucijama koje su nadležne za odnos, ne znam, razvedenog oca prema razvedenom detetu koje ne živi sa njim, koje su moje obaveze i koja su moja prava. Samo me to interesuje. I ja verujem u naše institucije i mislim da će sve biti okej. Dobro, šta je osnova problema? Mislim da, kažem, evo što ti kažeš, mnogi imaju slične probleme. U tvom slučaju to dođe dotle da sve novine pišu. Da, moj slučaj je, zato smo vi javna ličnost i njime to zanimljivo se prepucavaju. Međutim, verovatno tih slučaja ima koliko hoćete kod nas ovde, nažalost, a ne priča se o tome na takav neki način. Tako da, eto, ja apelujem na sve koji brinu o tome, institucije prvenstveno, da ne ostavljaju očeve po naravno nekom podređenom položaju u odnosu na situaciju. I reći ću samo da ja moje dete nisam vidio više od 2 godine. I sa tim bi stvarno završio ovu priču. Da, znači 2 godine su uopšte. 2 godine i više nisam vidio. I uopšte ne želim više da ova emisija izgleda tužno. Jeste da sam došao prvenstveno zbog toga, ali eto, objasnio sam i uzdam se u institucije. Da. Dobro, generalno, pošto smo sve pratili i izlaze tu neki naslovi novinama i tako dalje i tako dalje. Kako se ti suštinski osjećaš i kako ovaj problem može da se reši? Kao otac koji, evo, mislim, sad si rekao... Pa može jedino kroz institucije. Znači, ja sam imao sve ovo vreme dobru volju da to i bez toga nešto što se kaže van sudski poravnamo, kako se to već kaže popularno u advokaturi, ali nisam imao podršku s druge strane i onda mislim da će institucija napraviti to kako treba. Da će svi biti zadovoljni. Bez obzira što je moje dete pisalo to kao kako ona svojevoljno neće sa mnom da razgovara, ne veze, ono je tim godinama, možda ona sa mnom neće, ali ja se nje svakako ne odričem, jer ove roditeljska ljubav je ipak malo veća nego dečija prema roditeljima. Da, dobro, u takvim situacijama obično ti bi trebalo komuniciraš sa majkom, ali ti pretpostavljam da tu nemaš neku komunikaciju. Nemamo komunikaciju, to nije ni bitno. Sad je to otišlo kroz institucije, tako da... Jer zaista, pazi, novine tu priču dignu na 10. nivo, u suštini problem je vrlo prost. Čitajte između redova. Da, dobro. Kome ti misliš da je najteže, na primjer, u ovoj situaciji? Da li, evo, ako pričamo i o detetu i to, je li detetu, možda detetu najteže i možda je realno da ta priča ne ode oko? Ja to ne mogu da znam, zato što rekao sam malo pre. Ja to ne mogu da znam. Ja mislim da sam ja sad trenutno u najgoroj situaciji. Upravo zato ću da insistiram na tome da vidim koja su moja prava u cijelu ovoj situaciji. I ne samo moja, kažem, tih situacija mnogo. A da li ti misliš kao muškarac da su ta prava drugačija kada je muško ili žensko u pitanju? Pa, da se nadovežim. Ja sam pre neki dan pevao za sigurnu kuću neku. I vidite da je, nažalost, sve učestalija i ta neka borba protiv nasilja. Snimaju se razni spotovi, emisije i tako dalje. Nasilje nad ženama, naravno da osuđujem. Ja to nikad nisam uradio. Zato sam se negdje razveo. Zato što kod mene nema nasilja u kući.
Tako da... Misliš, razvijel se da ne bi došlo do takve reči? Tako je. Između ostalog. Dobro. Međutim, obično se na to misli na nežniji pol, kada se misli o to. Šta se dešava sa muškarcima koji to izbjegavaju, a koji isto neke svoje posljedice snose? I koja su naša prava? Jer nasilje ne poznaje pol, po meni. Da. Dalje, muško ili žensko, mislim da svako trpi na svoj način. Da. Dobro, veruješ institucije, rekao si ta situacija treba da se reši. Dakle, i mnoge stvari koje se pišu su se otrgle kontroli i pretpostavljam i ti nešto što si rekao je neko napumpao, dodao. Naravno, znaš kako to ide. Da. I zato mi je drago što sam došao u ovu emisiju koja je jedna od retkih uživo, da sve to na neki način demantujem, a da kažem šta imam da kažem. Da. Hvala ti na pozivu. Dobro, nema šta, hvala tebi, jer ja volim da... Dosta sam glumio socijalnog radnika, ja to nisam. Da. Ljudi manje više znaju ko sam ja. Ali, nažalost, eto, i od toga sam ponešto naučio. Natela me muka.